Lina, ti si prvi finalista, što je veoma interesantno. Imala si dve Bugarke koje si pobedila, malo čas Rumunku, ali pre nego govorimo o samim igrama. Reci mi, kakav je tvoj utisak ovde u Pirotu? Jesi prvi put na Pirotskom Futuresu? Nisam. Bila sam prošle godine, sad ovo mi je drugi put. Kako si prošle godine igrala? Pa drugo kolo izgubila, prvi nosilac. Da. Inače, sve ukupno utisak? Pa dobro, organizacija je odlična. Jesi bila u prilici malo prođeš grada, vidiš ljude? Bila sam, da. I? Pa baš je lepo ima. Lepo. Iduće godine, treći turnir, dolaziš ponovo? Sigurno. Ajmo malo da analiziramo ovo što si do sada odigrala. Imala si tri meča, tako? Četiri. Četiri. Šta je bilo najteže? Šta je karakterisalo ove mečeve? Najteže bio mi je prvi meč. Igrala sam sa mojom dubl partnericom. I gubila sam u drugi set 5-4, 30 ništa i onda sam preokrenula taj meč. To mi je bio najteže. Ove ostale mečeve? Pa, onako. Jesi zadovoljna svojom igrom? Jesam, da. Ono što je interesantno, ti će igrati u finalu i dubla. Koliko je to naporno da si igra paralelno? Ti imaš samo 18 godina paralelno jedno i drugo. Pa dobro, kad hoćete, može sve. Sve se može. Da. Kad si počela treniraš? Sa 6,5 godina. Makedonija, da se ne naljutiš, ali nema neki poseban tenis. Jesi ti često u Srbiji? Pa, treniraš, kad ima... Ne, u Makedoniji sam, ali kad ima turnira, obavezno. Dolaziš. Srpski tenis pratiš? Da. Ko je tvoj idol među teniserkama, teniserima? Ivanović. Ana? Da. Reci mi, imaš sad finale i jedno i drugo. Šta očekuješ? Pa, dubal očekujem prvo, a single vidjet ćemo sutra. Jesi ti više dubal ili single igrač? Šta više voliš da igraš? Dubal. Dubal. Lakše. Dobro. Ovo je sad polufinale. Ko bi ti više odgovarao od ove dve? Pa ne znam. Obe igraju dobar tenis, jak tenis, vidjet ćemo. Šta će biti uspeh za tebe? Pa, da osvojim. Dubal makar. Makar. A kako su ti izgledi protiv ovih u finalu? Pa ne znam, domaće su. Domaće su, evo to. Vidjet ćemo sutra. Dobro. Hvala ti lepo i srećno. Hvala.